Niko... Ali, brate, kako je lik odjednom, koliko je random izbacio story. Bam, Siri! Ima si 7 meseci. Sad DZ. Ok. Niko normalan ne može da se ponaša kako se ponaša baka. Znači da ti pričaš, prodao sam lamba, kupio sam stan, tu sam sa porodicom, živim kod roditelja pa ću da se preselim, moram da... A što nije ceo klip? Što je drugo najbolje također pričao kako sam mogu gledati ovako i tako neke gluposti. Niko normalan ne može da se ponaša kako se ponaša baka. Znači da ti pričaš, prodao sam lamba, kupio sam stan, tu sam sa porodicom, živim kod roditelja pa ću da se preselim, moram da... Okej. Kao osoba koja se nikada nije miješala u drame i neko ko nije nikada komentarisao drugi imao je poštovanje mnogih, da me je prozivao pre nego što sam prestao da snimam i pre cijele situacije sa Kikom ne bih ništa zamerio, ja sam prozivao mnoge, ali jebi ga zinula dupe za pare od trove i za 5, 6, 7 hiljada evra, pregazio sve za šta je vredeo, jer je znao da će ga tada ljudi podržati i da će imati mnogo pregleda, odlučio je da me proziva bez ikakvog razloga. A da ne pominjem to što je mene zvao veče kad se to desilo i pita je li istina i to što smo seli na večere nekoliko dana ranije. Stvarno sam verovao da je dobar momak, ali ispao pička za nekoliko hiljada evra. Ne, ovo nije drama, već sam teo da kažem ono što već dugo mislim. Dobro. Mogu je bar večera da plati od tih para. Baka je tu bio najviše kontradiktoran. Ti mi tu kažeš, ako ste vi kao niste išli po pravilima, pa on ima potpuno pravo. Šta? Baka je tu bio najviše kontradiktoran. Ti mi tu kažeš, ako ste vi kao... Podcast sa Luksom muđa mene pominje udara samo dok nisam tu. Vidite koliko je Lukso neprijatno jer ga ovaj koristi da me proziva. Niste išli po pravilima, pa on ima potpuno pravo. Ovim putem izaziva muđe na boks meč da mu pomogne da dobije preglede koje mu trebaju i da smrša zbog svog zdravlja. Respekt. A pošto je pička i neće prihvatiti, pozivam ga na debatu na live-u da lepo kaže sve što ima protiv mene i da nam pokaže koliki je intelektualan. Juuu, koliko bi ovaj live bio gledan. Jo, koliko bi ovo bilo... Ovo treba pay per view, ono kao, kako se to zove? Pay to watch da stave. Druže, legit 30k ljudi bi bilo na live-u, možda jače. Mislim da bi 30k bilo minimum. No joke. Happy